mislim da ovog puta ide nekim uobičajenim tokom kakav je bio zamišljen, s tim što, evo, odmah moram da napomenem, ponovo se ljudi malo oglušavaju ono što smo mi napomenuli i prethodna dva, odnosno tri puta, da se, pošto sam i očekivao da će najviše biti zainteresovani građani za oftalmološki pregled, da se u najvećem delu javlja neko ko je već i bio na oftalmološkom pregledu, ko ga očekuju neke kontrole i oni misle i nastoje da pregled obavi danas. Ovo nije zamišljeno za njih. Oni su već nekom procesu kontrole ili lečenja. Ovo je zamišljeno za ljude koji nemaju knjižice, koje bi taj svoj pregled platili ili pregled za određivanje vizusa, mislim pre svega za dobijanje naočara, i ti ljudi će biti sigurno primljeni danas. Evo, mi smo već do pola deset imali 80 sugrađana koji su se prijavili za oftalmološki pregled. Nemoguće je to uraditi sve u jednom danu, govorim pre svega zato što samo jedna doktorka i radi preglede. Jeste da su oni uhodana ekipa i da tu nema nekog dužeg čekanja, sem onoga što treba se stave kapi pa da dođe vreme da se uradi fundus i ostatak pregleda, ali bez obzira, oftalmolog treba po propisu da uradi 30 pregleda u svojoj ambulanti nedeljno. Ako mi očekujemo da sada već ima 80 prijavljenih i bude 180 do kraja, to je nemoguće. Najverovatnije će se ovaj pregled, ali u našoj ličnoj, što kaže, ono režiji, ponoviti u neko dogledno vreme, u toku narednog meseca, svakako, ali ja pre svega apelujem da to dođe i da se pojave i prijave ljudi koji nemaju mogućnosti da to urade inače u nekom redovnom toku, koji je potreban da bi se i pregled i zakazao, obavio, a pogotovo oni koji su već u nekoj proceduri lečenja i kontrole. Što se tiče ovog drugog dela, to su laboratorijske analize koje radimo ove nedelje, a to je takozvana masnoća u krvi, odnosno holesterol i trigliceridi, to ide nekim svojim tokom i mi ćemo tu moći da primimo koliko god ljudi da se prijavi. I treća stvar koja se danas radi, odnosno ponavlja se po treći put, to je ultrazvučni pregled abdomena. Mi smo se dogovorili sa kolegama iz Doma zdravlja da se to obavlja tamo, da to bude centralni punkt za Palančane ovog puta. To isto se radi u isto vreme i u Domu zdravlja Velika Plana. Kažem, tu će se napraviti manja gužva oko oftalmoloških pregleda, ali mi ćemo nastojati da uradimo ono što možemo, ono što naši kapaciteti dozvoljavaju, a eventualno ostatak ljudi bit će i popisani, zapisani, pa ćemo nastojati da to uradimo u nekom narednom terminu, bilo da to bude kroz akciju samog Ministarstva zdravlja, kao što znate sami da se ultrazvuk ponavlja već treći put, ili ćemo mi to odraditi samo inicijativno, bit će blagovremeno i obavešteni naši sugrađani kada će to biti, jer vrlo dobro znate da smo i hormone štitne žlezde ponavljali već naredne nedelje posle prve ove akcije. To je to za sada. Vidjet ćemo, da kažem, kako će to ići u toku dana do kraja ovog vremena koje je predviđeno za ove preventivne preglede, ali mislim da neće biti problem.